Ok, ljudi, novi dan. Prvo radno jutro ovde. Izlazimo iz Mone, doručkovali, popili kafu, odradili sve. Sad idemo u jedan obilazak. Maja je napravila plan i program. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Napakovani kao i uvek. A pa da, pa moram. Mislim, mi nismo baš nešto, sad smo se lijepo odradili. Tako da možemo, malo smo uz organizaciju dobili malo više slobodnog vremena. No. Koje smo iskoristili na ništa. Sedeli smo, odmarali smo. Ali dobro, nismo jurili. Nismo, lepo smo doručkovali, popili kafu na mir. Tako to izgleda. Da, uglavnom to tako izgleda. Idemo na lagano. Tako da još smo, mislim, kasnimo samo sat vremena. Pa to je ništa. E ljudi, ja znam neko šta je kremansko proročanstvo? Ja pravo da vam kažem, blage veze nema. Sad, ako je to nešto mnogo bitno, vjerojatno ćete me... Ajde da vidimo šta je to. Šta god je lepo. Nova knjiga Kremansko proročanstvo, izvor novih inspiracija u svjetlu novih događaja. Original prepis starog proročanstva, nove vidovite poruke iz Kremana, šta nas čeka po starom proročanstvu. Jesu li nove poruke blizu ostvarenja kad nastaje slavno vrijeme? Stvarno ne znam. Znači, ako ispitat ćemo šta je ovo, pa ćemo se možda i vratiti. Pogledat ću na Google. Pri samom ulazku u nacionalni park Tara, zabrana saobraćaja u oba smera od 8 do 19, znači od 8 ujutru do 19. Ovo je inače put kojim smo mi krenuli, odnosno ovdje smo trebali da prođemo i... Taman na vreme. Sam stisla. Čisto da vidite kako izgleda put do Banjske stene. Od Mitrovca. Ako hoćete da idete auto, možete da idete pešaka voda. Inače, mi smo do Mitrovca bukvalno jedno došli, jer skoro... Šta kažeš, Sajko? Evo, kažem da je put ovaj... Šta je ovo? Šta je ovo? Ovaj, kažem da je put vrlo interesantan i da mi sad fali jedna lada. Lada, Marina, da. Ovaj... Smo trebali da uzmemo džip. Žao mi auto. Ali ovaj, mnogo ljudi se vraća od dalje, tako da konta bio je, su stigli, ali se nisu negdje na pola predomislili. Inače, od ovog mesta Mitrovac imamo nekih 5 km ovakvim makadamskim putem do našeg odredišta, pa... Opšti utici? Nema, vidiš. Pa mislim, bit će sve super kad imamo Vidikovac, kad stignemo, ali do sad ovo je baš dosada ovo što. Istim što put uopšte nije dobro obeležen, tako da... Evo ima ljudi koji pešače. Da, ima ljudi koji pešače, ali je dosta hladno. I mislim, dugačka je staza, imate bukvalno... Jedino ako ćete, ono, da ako radite bukvalno samo to ceo dan, onda možete, ono, 6 km tamo i 6 km nazad. I nemojte da perete auto, ne? Ne. Auto perite kad završite s ovom ekspedicijom. I svim ostalim koji imate u planu. Da. Do kog možete, ne, u stvari od najbližeg mesta, od kog možete, do kog možete, ja stvarno ne znam što pričam danas. Sam ja ponela ove, mislim kupila ove nove ove cipele, martinke, jer... One su baš za planinarenje. Da, u principu uklopila se, vidiš, instinktivno. Da. E sad, što se tiče pešačenja, od parkinga do kog možete da dođete autom, i to je posljednja tačka najbliže do koje možete stignuti autom, do Vidikovca ima 800 metara pešačenja, što nije toliko strašno, interesantno. Ovaj, krećete se ovako malim putem kroz šumu i u principu to je to. Znači, možete da pešačite i od Mitrovca. Da. Pa tako, ima oko 5 km. I jednostavan je put, uopšte nije neki uspon, znači bukvalno može svako. Može, ako ste došli... Kodicije, ma ne, može to da bude lagana šetnja, pored ima ovako dosta ovih
stabla gde možete sedniti, evo i tamo jedno veliko, tako da ovaj, napravite pauzu i nastavite dalje, nije, pa dobro, nije nešto dobro. Teško. Yes. Ali ovaj, ako planirate još nešto dobiti u toku dana, onda ipak preporučujem da dođete ovako do ovog parkinga, pa onda da. 800 metara da pretrčite. Vidite Vidikovac, idemo dalje. Nama je inače u planu da odavde odemo na, do Zavavinskog jezera, gde ćemo verovatno ručati i ovaj, isto tamo ima neko, nekoliko onako lepih mesta za fotkanje, vidjet ćemo. I to je to što se tiče današnjeg dana, posle vraćamo večera i spa, to je u planu. Ako se nešto promeni, kod nas uvek nešto meni. Sve se promenilo, tako da, ali da, što da. Ok, sad smo stigli do dela koji je malo drugačiji, odnosno do puta koji je malo drugačiji. Ova, ide se ovako preko ovog kamenja, znači vidi kao Zbanjska stena, za 5 minuta stižemo pešaka. Preporučujem svakako ovakvu obuću. Ne, Martinke, ovakvu obuću. Ne, ovo dobro je, znači, dobro ide bukovo. E, sad malo planiranja. Ti bi mogla budeš oprezna. Znači, ajde da daš meni telefon, a? Ajde, ne. Da ti ne ispadne, male. Da ne padneš, da ne gledaš u telefon i padneš. Što? Ti to snimaš, pa daj se vam. Ej, Verica, squirrel! Ovaj posljednji deo bi mogao da bude malo problematičan. Baš je ovaj, onako, skroz nejednako kamenje, veće, manje. Da, ili patike i to je to, ali nije, stvarno, svako može ovo da savlada, bukvalno. Sad ćemo da vidimo. Još nismo stigli. Ali jedno tamo otprilike treba stignemo. Prođemo ovdje kroz ovo i tu smo. Kakav pogled, ljudi. Ju! Znači, ovo da dodate na vašu listu, obavezno ŠKK preporuka. Definitivno. Uf. Nema ovo nigde. Ovo nema nigde. Samo kod nas. Gde si pošla, Majo? Po moje ovce. Gde ti je štap? Sad ću da... U motku. Da. Ljudi, Banjska stena. Tara nacionalni park. Inače, ja imam pantalone ispod, znači ne morate vi da se glupirate ovako kao ja. Lepo krenete pa u trenkama ili nečemu. Ne ovako ko... Da, ovo je samo za slikanje. Da. To smo ovdje 100 puta rekli. Znači, pa to što moram mi... da kažem, zato što... Da. Ali generalno ovo, ove martinke su skroz ok da se šetate dogore, jer su stvarno dobre. Imaju krampone, tako da niti klizaju, niti šta poprično su sigurno možda čak i od Superstar. Tako da, stvarno. Ding, ding. Ovaj, mi ovo što ponesemo za slikanje, to je zato što mi volimo da radimo takve fotke. I, znači, normalno da će ti doći ovdje u trenerci ili, ne znam, eventualno pantalonama, farmerkama i patikama i to je to. A ovaj, ovaj medved je cool, ne znam kako bismo mi mogli to da iskoristimo, ali za jednu onako lepo turističku ovaj fotku mislim da može. Prelepi pogled. Hashtag Banjska stena, hashtag Tara nacionalni park, hashtag pali mi ovce. Prelepi pogled, stvarno. Evo sam napravila sam kadar. Našli smo i neki kadar za slikanje. Idemo se slikamo. Ludilo, morate ovo da vidite. A što je čista reka, ljudi. Ja sam bio dole nešto po neku informaciju. Ej, eno, tamo sam bio. Evo, skroz ovdje dole sam bio. Znači, ovo mjesto mi čovjek od ozdo pokazao i kao, tu treba da stigneš. Ali evo, ove kućice ovdje, tu su ljudi pecali i njih sam pitao za put, pošto je bilo malo nejasnoća ovaj... tokom puta. O, kako je čista voda, znači ribe se vide ono ladno. Na, ne znam, nije, na dubini možda od pola metra. Ajde, da ne pretiram, ali mislim da pola metra. Znači, znači možete ovdje doći da leti da se kupi? Prelepo. Što da ne? Što ne idem ovdje? Pridrži, Majo. To ti zvoli. Sad si full.
dobro. Zašto? Za početak će pomoći. Nisi ti video čobana sa štapom koji je ukrivo. Za početak. Svaki čoban od nekog mora da počne. Čobančice moje. To je super bre posad. Lepo ni zarađuje. Odavljaj vidiš. Zlatibor, Tara i Zaovinsko jezero su definitivno tri destinacije, odnosno lokacije, koje nam vi svaki put kad vas pitamo gde da idemo preporučujete. Znači, svaki put kad smo na Instagramu stavili anketu, dajte, ne znam, vaše top mesto u Srbiji koje svako mora da obiđe, definitivno. Znači, Tara, Zlatibor, Zaovinsko jezero. Ok, sve te tri stvari... U stvari, ne, ovo treće nismo videli. Ja. Zlatibor je nama dobro poznat. Što se tiče Tare, ovo je ludilo. Znači, ne znam kako je, pretpostavljam da je jako lepo doći na leto. Pogotovo ko ne voli visoke temperature, mislim da je ovde prelepo. Sad, trenutno, je ovo gde smo sada, ova Banjska Stena, nešto najtoplije što smo mi osetili od kad smo na Zlatiboru, generalno kad smo krenuli novi put, tako da... Znam da je Tara, to si mi rekao, ne slušaš. Maja otišla u ekspediciju, traži ne opet neko mesto za slikanje. I našla ga je. I ja sad moram ti ponovo da slikam. Kaže da je mesto bombonica. Ajde vidimo tu bombonicu zajedno. Kao čumar neki. Ajde, idemo da vidimo kako je to mesto. Sjeli smo da ručamo u restoran Tarsko jezero sa pogledom. Pogled ubija. Čorba normalno, tako malo i... Da, baklava. Mrnjao. U principu sam da mi jezio, da idemo poznavaći. Da, da, E, ovo bi bilo Zaovinsko jezero. Stigli smo do njega, ručali smo i sad se polako vraćamo na Zlatibor. Moj plan je neki da odemo na večeru i pošto u Moni spa radi do 11 petkom i subotom, a danas je subota, ja planiram da se zabodem u spa. Da. Kakav vazduh. Sunce je zašlo pre 2 minuta i ja imam utisak da se ovdje temperatura spustila za 15 stepeni. Znači, kako je sunce ovako buf, palo iza brda, tako se spustila temperatura. Pešmo. Brže malo. Brže. Kući. E, super. Ajde. Idem, ajde. Hvala. Ljudi, ne znam da li sam vam pričao, ali Moni ima sjajan wellness spa centar. Ja sad nalazim u njemu, ima tu dva džakuzija, bazen, sauna, parno kupatilo, možete se na masaže, razne tretmane, sve što vam treba. Petkom, subotom spa centar radi do 11.
to je kao produženo vreme, tako da smo mi super iskoristili ovo, pošto smo ovde bili i juče kada je bio petak i danas kada je subota, tako da... Sjajno je. Za to vreme dok sam ja u spa centru, Maja radi. Sređu sliku za Instagram. Tako da ovde smo još sutra, to jest još sutra noćimo ovde, preko sutra se vraćamo nazad. Ja ću sad proći malo po spa centru, vam pokažem koje sve to saune imaju. I da krenemo. Znači ovde je tuš, evo je ulaz u Sauna World, ovde. I stižemo do prve saune. Bio sauna. Temperatura od 40 do 60 stepeni, ja ću u životu da vam pokažem jer trenutno nema nikog. Šta lepo toplo. Super, ok, idemo dalje. E, ovdje imate tuš, da možete se rasladiti. Sljedeća sauna, finska sauna, od 70 do 90 stepeni, ovo je već ozbiljno. Ali ovo je lepsa, tako da moram i tu da uđem da vam pokažem, samo da mi se telefon ne pregreje. Jer hoće on tako da se pregreje ovaj. Okej. Ovdje je malo više toplo, idemo napolje. Pa onda... Haman, vidjeti tursko kupatilo. Parno kupatilo. Ovdje ću samo na kratko da uđem da mi se telefon ne pokosi skroz. Znači, parno kupatilo sam mnogo parno. Ok, idemo redom. Znači, ovo je bazen. Ovdje imate ove kao masažere. Ovo je jedan džakuzi. Ja se nalazim u drugom džakuziju i ne planiram da izlazim iz njega. Zato što je ovdje voda jako lepo, jako topla. A idemo dalje da vam pokažemo saune i parno kupatilo. Ajde, Saviko, idemo. Možda su bari u sauni? Malo. Malo? Malo. Nekad se. Što probaš? Nekad ukuvan ovako. Čekaj me. Evo vidim.